A ti si tu, mi, ja i Eva samo imamo zadatak da pratimo od naše ekipu ko kako radi i ako vidimo recimo neko ne radi kao što treba, ja tebe zovem. Kažem, slušaj Ervine, ja mislim da recimo da moja mama Rada ne radi dobro svoj posao, ja bih te zamolio da joj se obratiš da radi bolje svoj posao. Znate šta? Za WC i to, hoće li se ljuti on ili... Zakupatilo, ne... Ako vam to stvara problem, ja sve te stvari mogu da radim. Ne, nemam nikakav problem. Svat mi da čistim WC i ovo sve da mete... U kuhini ne znam praviti, ali mogu sve čistiti. Sve što se čisti, mogu. Ne, ja bi tako.